Bio ja župnik na jednoj župi, pa dođe jedan čovjek da plati misu. Otac. Kad je platio misu, sjedi on u uredu, kaže meni, Pravale, rodio mi se sin, ne znamo će li ostat. Pomoli se za njega. I rasplaka se. Rasplaka se ko godina. Ja malo pričekam dok je on brisao oči. Ja njemu velim, neću ti ja reći za tvoga sina ni jedno slava ocu. Gleda onu, oladi se čovjek. Ja kad ni jedno slava ocu za tvoga sina ja neću reći. Iznenadi se, šokira. A znaš li zašto velim ja njemu? Zato što iza tvojih suza sa svojim suvim očima ja bi se stidio stat pred Boga. Eto zašto. Da čitav svijet suvi očiju dođe iza tvojih suza, ništa to ne vridi nasprat tvojih očiju koje su prolile pred Bogom molitvu. Ne mole usta, oči mole. Ljudi, daj naučite to. I Bog se samo očima more smilovat, neće usnama. On nas u oči gleda. I nema druge molitve. Ne trebaš ništa bolam Bogu reći, Bogu kazat. Samo on ti, ako imaš u oku svome, molitvu ne boj se, uslišana je.